Kad sam rođen, svi mi kažu da sam bio jedna lepa beba. Lepa kao na reklamu od sapuna. Samo su me zamenili u porodilištu za nekako drugo dete, nosato i buljavo. Šta možeš, takav ti život. Oni misle lako ćemo s ciganima, od tolike sirone dece niko neće primetiti da je jedno zamenjeno, pa je tako i bilo. Te kada sam pošao u školu, video sam da to nisam ja, jer mi oči ovoliki, nos ovoliki, ali bilo kasno. Šta možeš, takav ti je život. Znaš kako je kad si Rom? Ko te pita, jesi li ti ili si neko drugi? Možda je bolje baš ovako. Možda mi je mnogo lepše tamo gde sam zamenjen. Možda živim u velikoj kući. Možda imam na prozoru zaves. Možda imam tri zimska kaputa i duboke cipele. Možda imam durbin oko vrata, pa ja uzem durbin i gledam kroz njega da ja živim tako lepo kao niko moja. Šta možeš, takav ti je život. Onakav. Izem ti buljavo oko. Izem ti pamet nikako. Ti bre da odeš u kovilj na slavu ništa da ne ukradeš džubre jedno. Jesi li ti dete ili si djakom? Šta si? Sad će doći jednu strašnu čohanu da te pojede. Palite sveće na guru dan i noć ide strašna čohanu da pojede peru. Vetar duva, pun je bircoz ljudi, samo pera pred bircozom plače. Ja ne mogu, brate, kako drugi hoće, kad ja neću, brate, nikako ja hoću. Jesi čuo da će sutra padati dinari s neba? Nisam. A veruješ da ima tica što donosi kolači? Ne verujem. A jesi čuo da ima negde gde je stalno leto? Nisam. A veruješ da u radiju žive mali ljudi? Ne verujem. Marš odavde iz našeg sokaka kad umeš da sanjaš da te pokriljam napola kao lebac, eto. Kako cigansko dete pa da ima plavu kosu? Kako to koje anđe u vraču? Plava kosa, plave oči. Niko ne zna čija sam, mesto oca mog, moje majke, češljove, vetar žut od hmelja. Eto zašto imam plavu kosu. Gledala sam u nebo, gledala sam duže od sve druge dece. Glava mi se napunila meda, tica i koljiva. Eto zašto imam plave oči. Cigani nije ni beo ni crn. Cigani je svako ko ima dva srca. Jedno da ga ubiješ u srce, drugo da mu ga pojedeš s usta.